po meni najjače vrhova u pes. Ja hoću život, bolji život, da ga zgrabi poput igra. Ja očekujem vrhunsku popu za ovoliko čekanje. Orion. Kako šta, nešto napred je ono isto, a super su skuplje. Vredno čekanja. To je isto mi je kao i... To je isto nešto. Yes, thank you. To dobro ti se uzeti to standardno što svuda ima, pa onda... Mislim... Dobro, za shake, okej, okay, ali za popu... Vidi kako se vidimo. I wanted to do something impossible. Vidi se. Eko, nije, a? Bolje naprijed. Da, ali ukoliko... Mamo je katastrofa bio zvuk. Da, kakav sam ja to office otvorio ili mikrofon na ovoj kameri, shit. Ne, Mičko, mikrofon na ovoj kameri nije shit, samo je jači eho, a kakav ofis? Ko je ovo? Ili ti co-working space? U prevodu značilo prostor koji se deli. Generalno svako može da dođe, plati mesečnu članarinu i može ovdje da radi. Imate brznet, imate struju, klimatizovan je objekat, tako da je jako, jako jeftin. 40 evra košta mesečno rentanje ovog kao prostora, dok je u Novom Sadu potpuno identičan, zove se inkubator, da. Inkubator je kao kod nas. A ne dobro, ali nije taj tipo, to je opet office space. To je to, office space. Office space. Imaš besplatna kafa, sve tako. Besplatna kafa, da. 70 evra. Da, i to je... To je naš office. Kad kažem office, mislim na... O, Aleksa, bacio sam se u freelancer vode. Jesam, to jest... Trudim se. Serijal, gdje ćeš nam ocenjivati motore? Kako to misliš? Kako kad ga nisam probao? Kako ja mogu da sudim u nekom motoru ako ga nisam probao? Sam pita, da li si mi ti devek? Od kad živim na Tajlandu? Vrati... 7 klipov unazad i to je to. Pusti playlist u Tajland, vlog i to je to. Trebao sam na motoru da dođem u Tajland. Mogao sam. Todorović. Pita najjače pitanje do sada. Jel se vidi? Još malo bliže. A? Kojim povodom sam
otišao na taj. Jel mogu to? Ja hoću život, bolji život, da ga zgrabi poput igra. Pitao čovjek koliko košta održavanje mog website i preko koje podloge sam ga radio. Ja generalno buraz radim u WordPressu, a godišnje održavanje je negde oko 70 evra kod GoDaddy-a, hosting plus dom. Mada sam ti dao odgovor na... Sreten pita kakav je zakon ovde. Zakona nema. Kacigu niko ne nosi, voze levom stranom, ali kad dođe do preticanja, to se ide i sa leve i sa desne strane. Jednom prilikom tiče ja smo bili svedoci jednom manjem udesu. Znači, dečku stvarno ništa nije bilo, ali eto, samo su ga skinuli sa motora. I mislim da je to tako. To je to što se tiče današnjeg Q&A. Čekaj, ja imam te tranzicije, ne ti. Šta si ti, Peter McKinnon? Pitere. Evo već 15 minuta, ja se trudim da nešto kažem, ali pored Miške stvarno teško biti. Ne, sva je pažnja na nju. Okej, okay, vrlo prosto, na... Fotobomb. Znači, generalno da se vratim na zaključak i ono što sam hteo da kažem za kraj ovog videa. Kažem, jako mi je zanimljivo pitanje zašto sam ja ovde u Tajlandu. Ili ja dovoljno nisam jasan u ovim vlogovima, ili... Bilo gde da odem, svrha celog mog putovanja, u stvari svrha svakog putovanja, je da upoznate nova mesta, novo okruženje, da upoznate nove ljude, vidite neku drugačiju kulturu. Niti je potrebno puno novca, niti je potrebno ići negde zbog dobro plaćenog posla. Po neki put je sasvim dovoljno da odete negde, eto, čisto iz znatiže. Osjećaj neizvestnosti, neke prilike, je osjećaj adrenalina nakon nekih aktivnosti. Bravo! Ili putovanja, ili sport, ili nova poslovna odluka, ili nova veza, neka neobična. Sve to može da se skupi u avanturu. A? Tipa, evo, mislim, avanturu sa... To je avantura. Miško. I miško. Što nam ne da da spavamo i mogu voli da skače po nama i da nas grebe, a mi smo na to pristali i Ha ha ha.